Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Današnji klip snimat ću nešto drugo, nije gameplay GTA Vice City, a sad se skride tako to. Danas snimamo vlog gdje će moj drug da idemo pješaka do planine Ozranj. Iako je minus nekih 10 napolje, nema veze. Evo, ja sam obukao populjača kapa, jakna, tu su i rukavice. I dole su kao čizme neke za zimu, duper trenerke. Pa ćemo da idemo u neku akciju, malo šetnje i tako to. Ćeš ovamo, gdje ćemo? Ele, brate, kako klizovo je. Klizovo bre, ovaj ispod, možete skijom. Ohoho, gledaj. Ma pe, nego nije za banku. Ne pomažu u zimske gume. Gusenice. Ovdje pomaže tank jedino. Thank you. Evo ti rukavice ako ćeš. Bre, ne beš to... ki sneg sinoć. Nemoj potrati vidjeti, vidi po sredini ovdje. Inače će pogledati telefon u nebo gore. Čas. Će ispadne. Ajde malo. Po napadalci ćemo 20 cm. Ćemo desno, a? Dobro. Pa tamo nema, ali treba gledati gore gdje treba da odemo. Pa ni gore. Pa mi idemo ovamo, mi idemo desno gore. Evo, vidiš da se vidi paragliding gore. Viš kućica? Evo gore. That is our destination for tomorrow. Pa sutra, da naša destinacija, ja se ne vidi odavde još. Ovamo, tamo negdje. Jeli? A? Ja će možda prođemo. Le. Kako hoćeš? Ćeš da probijemo put? Ja ću prođem, a? Će bude ja ću prođem. Ajde, ja ću prođem prvi. Pa neko je išao ovdje nego navejao sinoć. Le. Fuck. Da li je pametno? Pa jebem li ga. Pa gdje da prođemo? Pa pogledaj koliko duboko. Ovdje je za čizme samo. Jer nam se nakvase noge, ništa drugo. Jebem ti sunce. A pogledaj oko došao. Dole. Jebi ga. Idemo oko. Ne znam, na gore ne može se izađe pored Marinka. Damo je tek kad u kopu. Ništa, idemo desno. Pošto ovdje ne može da prođemo. Begaj ovo. Ej, begaj desno. Lele, beži, idi autom da begaj ovo. Će nas pogaže, mem ti sunce. Begaj, će se stucaju. To sam ti rekao. Pa ima lanci ovaj, nema. Tačno ne bi mali da idemo. Ovajde, video sam ovoga dozdo. A, mora. Pa mora se vrati. Pa deć, ovo ne može se vratiti s kamenu Rikvisa. Ja bi ga mora za obilazni put, idemo. Malo da stradamo. Će nas gazi ravnik jebati. Marem, ovo je da nas gazi s ova kola. Jebote Bog, pogledaj ekran, što pomenu ovo? Pa staklo na ekran što mi pomenu. Evo ide ovaj skola, ide. A? Ovo je kobac. Nisu zveli farovi za poliranje ovdje. Lili, oni žuti. A ne vidi se rte. Ovo da laješ. Sluša komande. A Bog mi ovo si ne čuje da ti kažem.
Menjam broj telefon boju, kako dune vetar ovo promeni. Dobre, bez ovako, ti ga spustimo na druga boja. Pa mora je zbog to, zbog ovaj vetar. Jebemo ga. Evo ovaj zavenu da ne može zađe. Vidi se, da niče. Će nas gazi je ravnik, begli! Ima negdje se stane tamo. Ima proširenja ovdje. Stani tu da prođe ovaj. Će ne iđe neko će nas gaza nebati. A? Će nas gazi. A? Ima još. Ujeba ga, noge će mi se trpa. Dobro, pasoš prošao, idemo da. Ovo idemo. Napuštili smo Sokovenju. A koliko pa ima još? Kilometar i po do gore, a? Bravo gore. Tamo. Do X ima kilometar, pa ima 2 km do gore. Pa 2, Pa znaš za koliko će stignemo? Za pola sat 40 minuta. Ako nas ne zgazi ravnik. A viš, dobro ga čistili, da? Ko ima pomalo leda, on nije opasno. O, zima. Čuti nije ravnik. Gdje se brzo letelo? A viš da dole mora niko nije prolazio, a? Se vidi nešto, vidi se neki đavo. Pa koliko nam trebalo prošli put od X do ovdje? Niz brdo. Nije 10, 20 minuta. 12? A jebi ga, znači uz brdo duplo. Pola sad ovdje. Jebajmo ga do gore, će treba. Ne, možeš pola sad do gore, do krivinu. A? Gledi koliko sati? Sad će vidimo. Iđe neko. Ajde, koji ćeš ovaj u desnu? A! Aj, daj probaj gore vrh. Čekaj. Ej, promaši ga, jebem ga usta. Ej, ovo se pogoršava vreme, ti kažem. Jebamo šta je sneg ovdje. A vidiš ti sa strane, metar sneg ima ovdje. Ajde mi posle da li ti kupi kako nema snega. Traži li snega, eto ga sad. Zadnji talas. Ujebati će nas gazi ovaj. To dušan bre. Pa viš ti ovo još talas će pada sneg. Pazite koliki zid ovdje od snega. Nije prošli put padao ovaki sneg kao sad, a? Jer ova kamera će se namokri.
Biti koliko ovo? U metar sneg bi više. Nego đavova prečica ne može. Da li ima kilometar do gore? Ima, ja? Šta misliš? Kilometar, da li ima do gore? Do krivinu. Lele, ovo se pogoršalo. Da je požurio mi. Pa viš kako ide dozgo. To ne može toliko opet. Šta je vrlo kučići neki? Ali baš počeo da pada, da ti kažem. Će se pogorša to za sad prema još. Lele, majko. Dobro, nemo i ravnici. Otišli gore čisti. Dobro, to je restoran X, a ne radi, samo leti. Dobro, brinemo da laješ. Brate, sve veći sneg na gore. Ćao. Gdje si? A? Dobro, nemoj da laješ, ajde. Aha! Sve Mikće me zove. Stigli smo na restoran X. 5 minuta pauza. Pa ćemo stavimo dalje. Jebati, ovi taksisti će me zgaze. Ja vidio neku udarilu ovdje. Će otkinu znak jeba imam. Hajde idemo levo. Gledamo, krivo se kamer. Padaj, padaj. O! Što je najgore, sve u facu ide. Sve u facu duva ovo, gledaj. Još malo pa si kriviran i... Ovdje može. Bolje se ubrzamo. Viš kakva mećava ide od tuda. I od dozvo, gledaj. Pre ne beše tako malo pre. Stignemo. Da budu Majnidić grade gore. Pa znaš za koliko još? Pa 15 minuta u Vrgovu. Ovako ga brzo malo. Koliko ima? 5 i 10? Nisam sad ga dao. Pa od ozdo putujemo 20 minuta od dane. Od onih znakovi dok smo već merili. Moram prišem u kameru. A gdje li nije ravnici otišli?
se bre ništa ne vidi. Je. Ma ne, će pomiš prsti u to. Će pomiš prsti. Fuck. Aj ovo gore. Će probaš ovo gore pogodiš. I onako još malo imamo do cilj. Ohoho. Brate mili. A one jelke ga što dobre, on ne može se priđe. Jebi ga. O, predstavljena kada na ovo. Jebem ga šta je. Pa drvo. Pravimo, nema one lijane. Pa ne mogu. Imamo još nekih 200 metara do cilja. Ko je? Ko je bre? Ovo dole ispod. Ovo? Ovo šta je tek? Pa daj bre, čekaj neku ledenicu. Čekaj ova da vidim. A? Ovo nije baš tvrdo. Ta je bolja. Ovo misliš? Ajde. Može. Gle bre, neće ga. Pa kad bi se šutnuo drvo, ne može se priđe. Nema veze. Ti kameru mora brišu. Evo je prečica. Nema prečica zatrpana. Pa pola metar snega. A ti vidiš koliko smo stigli? Neću isključujem nik snima. I onako smo stigli do cilja, uskoro. O, ide auto. Mora da on, a? On ne vidi ništa, bre. Nije toliko klizavo, viš? A mi zavejao kapu? Nije toliko, a? Ideš? Čekaj. Čuje nešto? Da bre. Evo krivina još 100 metra ko ima. Ide na desno i tu smo. Pa nije Ravnik ovdje prošao sad. Ovo je otišao prema bolnicu. Jebemo ih. Mora je bio dočno gore. Nema gdje da se okram u stvari. Pa može, on nije baš pametno na ovo sad. Će se zaglavi, će niđe Ravnik, će ga odnese. Aha. Lele koliki smet onda je, vidiš ti ono? Još 50 metara za destinaciju. A viš da je Ravnici gurali sneg ovdje.
A ništa se ne vidi, jebote ovo. Pogoršava se vreme. Naša destinacija je tu. Krivina. Samo se ništa ne vidi sad. Slaba vidljivo magla. To nadolazeća oluja, snežna. Tako da se ništa ne vidi, a nema veze. Tu tvrdo bre. Nije toliko. Di ćemo, nećemo više na gore sad. Dobro, tu završavamo avanturu. Današnju. I tako.